preti što možeš. Kome preti? Ne preti nikome. To kome će koga šta skupiti. Pa neće da košta, ja vraćam svima milo za drago. Mene zajebeš ne šta god da bude ne nam, tebe, sa nama posle, da bili no, zajedno ili ne. Ne interesuješ ti kralju posle tebe, ako ne budemo zajedno s tobom. Na kralju, pravo. Uveo si neko, ne nešto novo. Ako ne budem nešto s tobom. Nešto novo u rečniku si uveo. Šta, mene ti ne interesuješ ako ne budem s tobom. Nisam ti za to što si rekao ne. Kralju. U redu je svakako razumela sam sve. Brate, mi mnoga ne znam ko to priča. Ko to priča? Ko to priča? Čekaj, objasni mi ko to priča. Sjeti se. Kad kaže kralju. Ne. Pa ne znam, bez Ardina, da Bog da var, brate, ne vidio šta je. Ko kaže? I ajde, ne tražim i molim te, budalaštine da pipila svoje neke... Šta ja svoje da prekrim? Šta sam ja večeras pogrešno uradila? Da spradam te malo. Šta si ti pogrešila? Pa ko je rekao da si uradila? Ti pa tako se ponašaš. Ti ne radiš nikad ništa. Bitno da ti ne radiš. Bitno si ti sad ispogom. A šta sam ja tada vidi, gledaj se, gledaj pogledaj. Mala da ti kažem nešto. Ako ima mikrofon ovdje uveden, ako si ti takva, na primjer, pošto ti smatraš da ja te pesme posvećujem, ako si ti takva, ti posvećuješ ih ti, ne mora da znači da su svi takvi. Jaj, kako tražiš, glupa ti je fora, nevjerovatno ti je glupa fora. Pa nije. Pa za sve što ti sad budeš mislio za mene, tamo ću kažem, ako ti smatraš i ako ti tako misliš, nemoj da misliš da to mislim ja ili da to radim. Beži bre, molim te bre. Ajde, okreni tu svoju debelu buzicu i lezi tamo, jer za 5 minuta ćeš da se okreneš i da dođeš da me zagrbiš, eto. Daj mi ruku. Pa znam ja što ćeš dati ruku. Daj mi ruku. Okreni, ne možda mi okrećeš buzicu. Ne okrećem ti guzicu uopšte. Okreni ovo. Vidi, ovo je dobro što se raspravljamo jer znači da... Ima nečeg ipak iz nas. Ipak nečeg malo, nešto ništa strašno. Šalim se, što je koji kurac od nas? Nemoj ti meni koji kurac, da ti kurac ne... Šta ti kurac? Kome ti kurac? No, kome ti? Dobro, ne zagledaj. Dođemo, Milica, ajde od krenic, ozbiljno ti govorim. Čekaj, ovo majice mi se podiže. Nek ti se podiže. Ajde tebi. Koji kurac više? Aj! To govori, znaš kako mi je, šta je sve i kako je. Moram da ti ponavljam, moram da ti utulim u glavu. Kako je, čekam da ti je na pretres nedelje da se... Ma kakav crni pretres nedelje, nemoj da ti... Dobro, vidio klipove. Kako je to merilo? Kako je i klipovi? Ništa, čisto tu merilo. Kako su i klipovi? Pa znaš ti šta se ovdje radi? Ti ne znaš. Dobro, ne želim mi da mi objašnjaš jer me apsolutno ne interesuje. Ali sam vidi, ja svaku foru, vidi. Ja svaku, najgore, ja najgore što znam svaku foru. Ovdje. Super, meni to ne zanima. Znam, neću, mene, ovdje je svaka u reality ufora. Znači, ja ti se pogledom razumijemo. Da. Ti meni, kad ti ja pogledam, ti znaš zašto sam te ja pogledao i zbog čega sam te pogledao. Pa tako? Da. Pa nemaš ti takav kontakt samo sa mnom. Samo sa mnom. A ima, pa Lorne, tvoja drugarica, dobra. Ali i mi ne možemo da se... I, koja je ona mala, isto koju se izdružiš, Konstantinovićka... Ali mi ne možemo da se razumno pogledamo. Ne možete, ali... Ne možete, ali razumiješ. Tvoj problem je što ti stvari utripujem da sam sa sobom i onda ih utripujem i s tobom. Sa sobom ne, ali ti istripuješ. Zaboravi, završili smo svaku priču. A, zato što sam u pravu, emo. Ko bre? Dobro, frajero, u redu je frajero. Što je, ko frajero? Ajde, frajero, ajde. Ja nemam što da izgubim, ti vidi tako. Nemam ni ja što da izgubim. Ne, pa to je si upravo, jesi. Naravno, ako ti nemam što da izgubim, nemam ni ja. A, pazi. Neću da pazim, sve da budeš pričao. Ti stvarno gubiš. Ti stvarno nemaš što da gubiš. Dobro, ljubavi, treba se sve, nećemo što. Da se vidi. Mol, čuti, nećemo zaboravi, da se vidi dva dana. Završili smo sve po sve. Jel jesmo? Jesmo, gdje smo više zajedno. Moje, pa šta onda tako grliš? Ne, zato što moram. Ne moraš ti ništa. To je obaveza. Obaveza. A dobro, moja obaveza kao tvog muka, jer ti zagrijem sad, da li ću to isti, neću to isti. To nije obaveza. Šta nije obaveza? Ajde, nemoj tu da mi se tripu, da mi glumiš neku pičku na leži, nego ti, nego leži tu i spusti glavu za dvije.
pičku onda... neku. Pička, jes. Jes, pa pičketina. U smislu... Prepička. Na, što se tiče fizičkog izgleda. Oh, i kao čovjek si pička. Nikad u životu. Bolje da si ja moju Anu pozvala i da mi drži predavanje nego ti. Ne zna se ko je gori više od vas dvoje. Treba Ana da ti dam batina malo i da ti zapučavaju sobe 24 sata. Jaj, jaj. Prdiš, u čošak sve još i pišaš. Jo, smera tu je jedan od toga. Uj. Koliko, ako ja nisam... I kada te bije prutem od lovorike. Ako ja nisam dobijala batine, nije niko. A, vidim, prut, sve. Metla... nebitno je. Svakako. Batali. To se ne priča. Šta ne, ako je bilo... Čap, kraj! Bilo... Dobro je kraj, ajde! Ne bi mi milice, milice, ajde. Najsore. Dobro, ajde, uredno. Ajde, ti še ne jednu reč više sam čula. Kraj, Milice, nemoj da vidjeti se boji. Da to vidi. Imaš pičku na kruzi. Imaš vidu. Imaš 30 kila guzica na sebe. Mhm. To je sve što imaš. Misliš da guzicu na sve dobiješ? A ti baš i misliš na što pokazuje to sve. Gdje imam guzicu? Čemu guzici? Ne. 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 Šta? Ne dobija. Dobro, Sad ćemo ovako, da ne bi zvocali jednu odvijem, bez evaca, da ne bi zvocali jednu drugu, da ne bi jednu drugom prebacivali, da ne bi jednu drugu ovo. Ja kad pustim te, kad vidim nešto da pogriješ, da uradiš, ja ti samo vratim to. Kapiraš? I to te zaboli mnogo. I onda da znaš zašto ti je, zato što si ti to uradila, a da ti ne kažem ništa, baš? A ako da ne ti ništa. Ja neću nikada da ti vraćam, ako budem vidjela da nešto mi smeta, ti to radiš, ja neću nikada da ti neću ti kažu. Pa ti bi nikad u životu došla, do sad još ništa nisi rekla, tebi navodno ništa razumiješ. Što ti nisam rekla? Ujte, kako sam ja pričala. Jesi. Ali vidiš da ja ništa nikad u životu ne bi radio i to sam. Pa druže, ko ti je dokazivao? Neću, ne, pa ljubavi pričamo, šta je sad? Ljubavi, nećemo da se vidimo dva dana. Vidjet ćemo se, ti ćeš svaki dan da budeš u podijelima, ja samo nećeš da pričaš sada. Ti možeš kod Mike da dođeš ovdje, svaki dan podijelima. Pa jes, pa mi ćemo samo da se gledamo, ne mogu ni da se ovako ništi, ni zagrlim, ni ništa. A, dobro. Što ti ljudi? Krva, evo ti je ovo, vrate, ne vrte na tijelo. Da, zato što sam u drugo nosa. Kad stavljaš olovo i bižuteriju. A ne, nego šta je srebrana i zlatna ona? Ja mogu samo zlatni i srebrani da nosim, ali ovo ne znam, ovo sam... Pa nemoj da stavljaš da ćeš žubat na grdi. A nećeš će ovo. Hoćeš da pre... Jo, moram da se okrenem jer... Ma mrš bre tamo bre! Neverovatno živciram! Ajde, bježi! Da mi se obracuš više u život. Zato što smo svaku priču. Nemoj, neće da mi okričeš to najviše mrzim na svetu. Sve bi više volio da porazgovaram, vidi, volio bi da čujem i majku i brata, ali bi isto tako sa jednom ženom volio da porazgovaram, ona zna ko je. Lolo, Lolo, ti znaš ko je ona Lolo. Pozdravi mi je puno, sad bi dao milion za razgovor s njom. Ne, ta je moja žena, je ta starija. To je jedna moj psiholog. Majke i moj psiholog, majke i moj psiholog, ne znam što mislim o rukom trnim nešto na osnovu. Ništa, nije u redu sa rukom. Ne znam što mi trne liva ruka, mi je crvo. Ne, ne. Dućem po me.
Znači, dva dana neću biti tu, ne znaš. Ljubavi, dobro! Izaći ti nama se sve da znaš. A ne, bit ćemo novi rat. Za žmigavce znaš, za sve znaš. Znači, neću da bude, znači, slučajno ili namjerno. Dobro! Neću da budu situacije neke, razumiješ? Namjerno ti zvacam. Da li gledamo i da je iz nje kao... Gleda 100%. Mame! Mame! Da fuck, ne? Ej, dojem, ne? A por lovo pošalje ovo Ardinu da bi Ardin posla daju. Ligo, ljigavi, da mi džizi jedne, moraš jizi jedna da mi pošalješ. Džizi jedna, one tvoje splačino jedna. Pš. Ne mogu da spavim, Milici, da mi ono. Hoćeš ti je spavaš tebi? Znači, nećeš ni tebi, ni tebi se ne spavio. No spavio, idem u deli borak, da gledaj malo, se zajebam. Aaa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 
Misliš da bi to ostalo? Čekaj, ljubav. Boli me kura za tim kosu. Šalim se. Misliš?